Pozdrav ljudi, danas pravimo pušku od rolnica toalet papira. Ovo je potreban materijal, znači treba vam puno rolnica WC papira, selotejp traka i neka guma. Znači spajamo prve dve rolnice heftalicom. Tako uraditi sa druge strane. Odsjećate taj mali delić, znači da budu ravne. Možete i makazom i skalpelom, sve jedno. Znači spojite tri komada, to je prvi deo. Zatim još dva, koja lepite selotejpom i na kraju još jedan. Znači prvo pravimo taj oblik puške. Vi možete malo da se potrudite da ovo ne izgleda baš ovako ružno. Možete na kraju i sprej da ofarbate. Ja to nisam radio. Ovo je zadnji deo puške. Znači zalepite na taj način. Zatim dršku dodajete dole. I iznad možete da napravite neki niš. To bi trebalo ovako da izgleda otprilike. Na taj deo dodajete gumu. Znači lepite je na ovaj način i zategnete. Kako bi mogla da ispaljuje ovu manju rolnicu unutar nje. I to otprilike izgleda ovako. Ostavite komentar, subscribe ako vam se sviđa kanal, a mi se vidimo već sutra. Pozdrav!